Ne tako dobro jutro, naravno, i ne na tako lepe vesti. I, zaista, šokantno, košarkaški svet u neverici, to je sigurno, i vidimo juče po reakcijama ovde od NBA lige do velikih sportista, do velikih stručnjaka, ljudi koji su voleli i pratili i njegovu karijeru i njegov rad i tako dalje. I mnogo je obećavao, zaista, ono što jeste. Dakle, ja kažem, od Beovuka do Golden State Warriorsa, dakle, velika, bogata karijera, čovjek koji te kako i srce i dušu ostavio na tom terenu i način na koji je pristupao uopšte košarci, na način koji je tu mladu generaciju koja je stasala uz njega podigao i napravio sjajne košarkaše, jedan od njih sigurno najbolji košarkaš NBA lige trenutno, a to je Nikola Jokić. Dakle, bogata karijera od Železnika, budućnosti Partizana, kad je osvojio dve titule prvaka Srbije i Crne Gore, pa do naravno i pobede sa Warriorsima, da isto je osvojio taj šampionski prsten takođe, i ušao kao drugi trener naše zemlje koji je doživeo da ima ovaj šampionski prsten. Dakle, neverovatna karijera, velika karijera. I ono kad smo čuli na prvu vest i svi smo tako i reagovali, čini mi se, a to je da je doživeo i da je doživeo taj srčani udar, i nekako svi smo pomislili, pa dobro, srčani udar, mlad je čovek, 47 godina, sportista, jako mu je srce, izdržaće i tako dalje. Međutim, evo, ono što opet govori činjenice koliko je život nepredvidiv, koliko zaista su u pitanju sekunde i momenti, i u jednom trenutku vas više nema, i evo, ovo je samo znak da je upravo i sportisti, kad kažete uvek sportista, vi pomislite zdrav čovek, da vam prvo pad zdrav je čovek, još je u slučaju Milojevića da je mlad čovek u pitanju, dakle, uvek smo pomislili i nadali smo se da tu neće biti nikakvih problema. Međutim, evo, sve nas je nekako ovo iznenadilo, zaista nas je iznenadilo. Tako je sve brzo se izdešavalo, da nekako i ta reakcija gotovo onako, opet kažem, ta neverica, da ne verujete da je tako moguće da brzo neko ode, mislim, da baš mu se žurilo, i eto, jedina možda stvar koja njegovi poštovaoci, ljudi koji su zaista voleli način i na koji igra, a kasnije i na način na koji trenira mlađu generaciju, zaista jedina možda stvar koja je ostala neostvarena, to je da se vrati u Srbiju i da postane naravno selektor košarkaške reprezentacije. Eto, to mu se nije ostvarilo i mnogo mu se žurilo, zaista, i ostavio je zaista veliki pečat i veliki onako svim ljudima koji dolaze kao primer kako treba pristupiti jednom sportu, kako treba biti do kraja fair u jednom sportu, a to je upravo on pokazao i na terenu, kasnije i van terena. Dakle, tužno, nekako sam ono, ja sam gotovo, pokušavam da biram onako neke reči što se njega tiče, ali zaista je veliki, i onda uvek kad tako veliki ljudi odu, imate taj utisak da je jedan deo vas otišao sa njim. Dakle, eto, tužne vesti iz Amerike ovog jutra, to je sigurno, ali ono što je mnogo važno reći, a to je da ne ignorišemo simptome. To je jako važno, da slušamo svoje telo, da to što kažu stručnjaci, i kažu kad dođete u neke godine, imajte te kontrole, bar kontrole krvi, ako ništa drugo. Dakle, na svakih, kažu 6 meseci, ali evo, ajde kažemo godinu dana, uradite, čisto, na naš je mentalitet malo čudan. Mi idemo kod lekara samo kad smo onako, zaista imamo veliki problem, i nekad u nekim trenucima da ni lekari više ne mogu da nam pomognu. Dakle, i mislim da mi i ovde svakodnevno u emisiji i kroz teme koje se tiču zdravstva,
apelujemo na kraju svakog razgovora upravo na tu preventivu, ali nažalost i ovakve na svesti podsete na značaj svega toga. Mislim da će Milojevića pamtiti zaista cela planeta, ali mislim da ćemo o njemu tek i pričati u nekom i narednom periodu. Hvala.